ključ oporavka se u stvari nalazi u povećanju zaposlenosti. Onda kad zaposlenost počne da raste, tad možemo reći da će i privreda izaći iz krize. Trenutak kad će se to dogoditi u Srbiji presudno opet zavisi, kažem, od kretanja u Evropskoj uniji, od tržišta Evrope koje treba da reaguje tako pozitivno da dođe do porasta našeg izvoza. Međutim, svetska ekonomija je na putu oporavka, ali nema mesta za manevrisanje, a posebno ne za političke greške. Situacija nije toliko teška kao što je bila, odmakli smo se od ponora, ali još postoje osetljive tačke koje moramo rešavati u narednim mesecima. Ali